Radnici u kompaniji Toza Marković u Kikindi ostaju na svojim radnim mestima. Uprkos dugu za gas od 8,5 miliona evra, koliko nekadašnji gigant građevinskog materijala dugo je Srbija gasu, inače većinskom vlasniku kikinske kompanije, pregovori su okončani pozitivno i uskoro se očekuje da oko 500 zaposlenih nastavi proizvodnju. Da je orijentacija Srbija gasa, a samim tim i vlade, da kompanija nastavi i nastavlja sa radom. Znači neće biti nikakvog bankrota, nikakvih lomova i da smo sad u jednom vremenskom prostoru kada treba da izdefinišemo novo rukovodstvo koje će nastaviti da upravlja Tozo Marković i da se bavimo primarnom delatnošću. Umeđu vremenu se vrši remont u pogonima, priprema se i dokumentacija kako bi se napravili sve neophodni planovi za dalji tok rada. Odmah na početku sastanka delegacije Srbijagasa, većinskog vlasnika kompanije Toza Marković u Kikindi i predstavnika sindikata, rečeno je da dug od 8,5 miliona evra koje kompanija Toza Marković ima prema Srbijagasu ne predstavlja veliki finansijski problem i da je sve u suštini rešivo. Ono što je takođe važno jeste da su radnici odmah ponudili odlazak iz firme uz odgovarajuće otpremnine, međutim, stav Srbijagasa je prilično jasan. Kompanija Toza Marković u Kikindi mora da posluje. Sindikat trenutno ne dozvoljava preuzimanje crepa sve dok se ne postavi novo rukovodstvo kako bi se sagledala situacija i napravio presek. Plate su redovne, predlog je da novo rukovodstvo bude sačinjeno od iskusnih nekadašnjih radnika Toze. Do kraja ove nedelje završavamo aprilsku platu koja je inače i redovna u maju i porezi i doprinose svi plaćeni, tako da radnici tu nemaju nikakvih problema, to je sve ispoštovano. Od sledeće nedelje očekujem da ćemo imati i novo rukovodstvo. Na lageru kompanije nekoliko miliona komada crepa i grube keramike, kao i nekoliko stotina hiljada kvadratnih metara keramičke pločica. Ima i sirovine, jer glinokopi nisu prestajali da funkcionišu.